Kada bi, ne daj Bože, došlo do rata u kojem bi srpski narod ponovo bio ugrožen, da li bi Miroljub uzeo pušku u ruke kao 1992. godine? Kada bi, sigurno da bi branio svoje selo i kad bi moja kuća bila, kad bi moja kuća bila napadnuta i moje selo, i branio bi taj narod tu gde živim, u mojoj mikrosredini. Ali u ovakvim uslovima nikad ne bi bio dobrovoljac kao što sam bio. Da bude rat, da mi sad zaratimo protiv jačeg od sebe, da mi ratimo protiv NATO pakta. Mislim, to je izgubljen rat unapred. Znači, suludo je da mi ratujemo protiv NATO pakta, kad su oni jači od nas. Suludo je da mi dižemo ustanak protiv Turaka, kad su oni jači od nas. To je suludo. Ja bi ratovao kad bi se obnovila teokratija, kad bi Bog rekao da će da obnovi teokratiju, kad bi Bog rekao da ratujemo, kao što je rekao Isu Navin. Ali da mi da ratujemo, znači u ovom svetu nema ratovanja, mislim, zna se ko je siledžija. I rat se vodi na duhovnom planu, ne vodi se rat na fizičkom planu. To je vrlo bitno. Znači, u ovom svetu ne možeš prijatelju da ratuješ. Možeš ili da budeš satanista, ili da budeš likvidiran. To su ti dve opcije. Znači, nema treće opcije. Ili ćeš da budeš satanista, ili ćeš da budeš likvidiran. Ovo što mi nismo satanisti, a nismo još likvidirani, to je zahvaljujući ljudima koji vode državu i koji još omogućavaju da mi u Srbiji možemo da dišemo. Postoje ljudi koji nisu satanisti i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, ali oni su prikriveni. Znači, prikriveni ne satanisti. Ćute i gledaju svoje posle. Mi u Srbiji možemo da pričamo javno, da govorimo, možemo čak i stranke da osnivamo, kao što je Srpska desnica. Ali to mi imamo privilegiju u Srbiji. Ali generalno, ili ćeš da budeš satanista, ili ćeš da budeš likvidiran. Tako da nemaš ti proti koga da ratuješ. Možeš samo da budeš počišćen. Znači, ako hoćeš da ratuješ, moraš da ratuješ na duhovnom planu, da budeš pametan, mudar, da znaš Boži zakon i da gledaš kako se sklanjaš od satanista, da ne ideš po vratima, da kucaš ljudima i da im pričaš o zdravom životu i da alkohol je štetan, jer će da te ismeju, da kažu da si budala. I u debilani ti da pričaš da ne treba da se ljudi kurvaju. Kurvajte se. Kako? Ma da, brate, nema problema. Ali doneću ti ja pomoranđe u zarazno odelenje kliničkog centra kad navučeš neku polnu bolest. Možeš jedno tako se zafrkavaš sa buzdovanjem. Ti njima pričaš nešto o higijeni, o polnoj čistoti, razumeš? Tovnim konjima, kako piše u Bibliji, kaže, oni su kao tovni konji koji ržu na žene svojih bližnjih. Takav ti je savremeni čovjek. Znaš, tovni konj. Znaš, on bi samo da skače, on kad vidi kobilu, brate, samo bi da skače. Znaš? Pa stvarno je to? Pa takvi su ti ljudi danas. O čemu pričaju muškarci danas? Samo pričaju o seksu. Samo bi da nešto omrče. I, brate, da se našljokaju, da se našderu. Stomaci ispali, kaže, imam pivski stomak. Svaki pravi muškarac ima pivski stomak. Znaš? Tako da trba pogibja, brate. I sad, proti koga ti da rateš? Ko nas da napadne? Neće nas da napadne u šiptarski teroriti sa Kosova, šta je, ili da je za tamo Zengi, Marko Perković, Thompson, razumeš? Šta on će nas napadne? I Naser Orić, pa ja se zafrkao. Možda nas napadne NATO pakt, ako ne budemo bili lojalni. Će nas napadnu miševi.